Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o decimalnim brojevima i kako možemo da prebacujemo decimalne brojeve u razlomke i razlomke u decimalne brojeve. Za početak, mi kada smo radili sa prirodnim brojevima, recimo imali smo neki broj 123, mi smo znali da ova prva cifra 1 zapravo označava cifru stotina, odnosno koliko ovde imamo stotica u ovom broju, imamo jednu. Onda sledeća cifra nam je označavala koliko imamo desetica. Dakle, imamo u ovom slučaju dve desetice i ova poslednja cifra je bila cifra jedinica. Sada krećemo da radimo decimalne brojeve, dakle to su brojevi koji će uz sebe imati decimalni zarez i onda se nastavljaju brojevi, recimo bude ovako 6, 5, 4, recimo posle decimalnog zareza još neka tri broja. E sad, vidite kad mi pišemo cifre, da na svakom koraku, odnosno na svakom mestu, se ta vrednost smanjivala za po 10. Ovde smo imali cifru stotina, pa kada to 100 podelimo sa 10, dobijemo 10. A onda kad ovo 10, odnosno desetice, podelimo sa 10, dobijemo jedinice. Sad šta radimo? Ova sledeća cifra će nam predstavljati onaj deo koji se dobija kada jedinicu podelimo sa 10. Jedinicu kad podelimo sa 10, to je zapravo jedna desetina. Znači, posle zareza, ovaj prvi broj, ovo prvo mesto, cifra 6, nam zapravo pokazuje koliko ova celina ima desetih delova. Sledeći broj opet dobijamo kad podelimo sa 10, dobijamo da je to 1 kroz 100. Znači, dobijamo informaciju ovom sledećom drugom decimalom o stotom delu ovog decimalnog broja i ova sledeća cifra je hiljaditi deo tog našeg broja. Dakle, iz jednog mesta u drugo kada se ide, smanjuje se vrednost mesne jedinice za po 10. E sad, ajmo da vidimo kako mi možemo kada imamo neke decimalne brojeve da ih prebacimo u razlomke. Recimo imamo broj 0,3, da ga prebacimo u razlomak, broj 2,75 i imamo broj 3,745. Dakle, šta mi ovde imamo? Rekli smo da je ova prva cifra nam predstavlja cifra jedinica. Onda imamo zarez, pa posle zareza prva cifra nam predstavlja desete delove tog broja. Znači, mi ovde imamo nula jedinica, znači nemamo ni jedno celo, imamo nula celih, imamo tri deseta dela. I kako se to piše? Pa lepo napišemo da su to tri deseta dela. I ovim smo ovaj decimalan broj prebacili u razlomak. Sad, sledeći zadatak koji radimo, opet imamo da ova prva cifra nam predstavlja jedinice, druga cifra nam predstavlja desete delove, i treća cifra nam predstavlja stote delove. Vi gledate ovu posljednju cifru, dakle to je cifra stotih delova, pa će ceo ovaj broj kad se predstavlja u razlomak, će se tražiti informacija koliko ovde imamo stotih delova. Mi koliko imamo stotih delova dobit ćemo tako što gore prepišemo ovaj ceo broj bez ovog zareza, dakle napišete 275. I naravno sad dalje ovaj broj može dalje da se uprošćava do nesvodljivog razlomka, možete da podelite i gore i dole ovaj razlomak sa 25, mada to sad i nije tema ovog našeg videa i ove naše lekcije, dobilo bi se da je to 11 četvrtina, 275 kad podelite sa 25 je 11, 100 kad podelite sa 25 je 4. Ali dobro, nećemo to da radimo sad u ovim zadacima, nego je najbitnije kako da prebacujemo iz jednog oblika u drugi. Zatim, dole imamo 3,745. Opet, ova trojka nam predstavlja cifru jedinica, ova prva cifra posle zareza nam predstavlja desete delove celine, druga cifra stote, treća cifra hiljadite delove. I mi ćemo gledati, dakle, ovaj najmanji deo je hiljaditi, tako da ćemo gledati koliko imamo ovde hiljaditina, dobit ćemo koliko imamo hiljaditina, tako što ceo ovaj broj prepišemo gore bez zareza, znači napišemo 3, 7, 4, 5. E sad, dobra stvar koju možete da zapamtite jeste da kada u decimalnom broju posle zareza imate samo jednu cifru, dakle ovde smo imali 0,3, kad imate jednu cifru, onda ćete dobijati dole u razlomku da su desetine.
Ako ste imali dve cifre kao što smo imali 2,75, te dve cifre nam daju da je dole 100, odnosno jedinica sa dve nule, zato što ovdje imamo dve cifre. I ako imate tri cifre posle decimalnog zareza, kao što smo ovdje imali 745, onda je dole u razlomku kroz 1000. E sad, postavlja se pitanje kako mi možemo da radimo obrnuto. Dakle, kada dobijemo razlomke, kako možemo razlomke da prebacujemo u decimalne brojeve. Recimo, imamo razlomke 30, 217 stotina i, ne znam, ajde toliko za sada, pa ako se setimo nekog drugog razlomka, vidjet ćemo i njega da odradimo. Sad imamo ovde 30, to su zapravo 30 dela jedne celine. Dakle, mi ćemo ovde imati zarez i prva ova cifra levo od zareza, tu bismo pisali cifre jedinice. Ova druga cifra posle zareza pišemo 10 delove, pa sledeća cifra 100 delove i tako dalje. Mi zapravo ovde imamo informaciju koja nam kazuje da imamo 30 dela. Znači, ako imamo 30 dela, onda to pišemo u onom delu gde su ti 10 delovi. Dakle, to je ova prva cifra posle zareza. Koliko imamo celina, koliko imamo celih, pa nemamo nijedno celo, znači pisat ćemo da je tu nula. Dakle, to je broj 0,3. Ovaj sad način koji vam pokazujem za prebacivanje je jedan od načina. Imate 2-3 načina na kanalu, dakle, slobodno možete da potražite, jer ovo može da se objasni i da se shvati da se uradi na više načina. Sad vam objašnjam jedan način, a imate neke druge načine na kanalu, možete da potražite da vidite i druge načine kako se ovo rešava. Sad ovaj sledeći zadatak, imamo 217 kroz 100. Opet imamo zarez i ovde bismo stavljali 10 delove, ovde bismo stavljali 100 delove, ovde bismo stavljali jedinice i tako dalje. Dakle, ovde imamo 100 delove i zato što imamo ovde dve nule, to će značiti da će ovaj broj biti takav da će njegove dve cifre biti u decimalnom zarezu. Dakle, vi napišete taj broj 217, može zadatak i tako da se uradi kad imate ovako 217 kroz 100, vi zapravo to 217 prepišete i stavite zarez tako da koliko ima nula ovde dole u ovom dekadnom broju, u ovom slučaju to 100 ima dve cifre, toliko će morati ovaj broj da ima decimala posle zareza, odnosno cifara posle zareza, što znači da ćemo staviti zarez ovde, jer će posle zareza imati dve cifre. Tu će imati dve cifre zato što ovde imamo dve nule. I stvarno ovde, kada pogledamo ovaj broj, on će imati dva cela i imaće 17 stotih delova. E sad, postavlja se pitanje, mi smo ovde nameštali razlomke da nam uvek dole bude dekadna jedinica. Imali smo ovde 3 kroz 10, 217 kroz 100, ali nekad može da se dobije zadatak da recimo imate 3/5, odnosno da dole nije desetka ili 100 ili 1000, nego da je 5. Kad dobijete tako brojeve da se dole ne nalazi dekadna jedinica, vi uzmete te brojeve, proširujete do prve dekadne jedinice. U ovom slučaju kad imamo 3/5, proširimo ovaj razlomak sa 2, 3 puta 2 kad se pomnoži dobije se 6, 5 puta 2 kad se pomnoži dobije se 10, dakle dobijemo da je to 6/10 i sad vrlo lako to možete da prebacujete u decimalan broj. 6/10 delova imamo, dakle to je 0,6, jer ova cifra pokazuje informaciju koliko imamo 10 delova u zadatku. Ako recimo imate neki razlomak 7 kroz 20, onda taj razlomak proširujete sa 5 da bismo dobili prvu dekadnu jedinicu od 20, a to je 100. 7 puta 5 to je 35, 20 puta 5 to je 100, dobijemo 35 kroz 100, dakle imamo 35 stotina, 35 prepišemo i stavljamo zarez tako da posle tog zareza ima onoliko cifara koliko dole ima nula, dakle dole imamo dve nule, tako da stavljamo zarez da posle zareza imamo dve cifre i ovde stavimo nulu. To je uglavnom ukratko što se tiče o prebacivanju iz decimalnog broja u razlomak i obrnuto. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav!